Kulturno-istorijska manifestacija Karađorđevačka prela održavaju se sve do kraja januara u istoimenom naseljenom mestu. Kako je bilo na samom otvaranju, gledamo u priči koja sledi. Karađorđevačka prela, manifestacija koja postoji gotovo dve decenije i upravo ima za cilj očuvanje tradicije, sećanja na prošlost, ali isto tako i prihvatanje onog novog, modernog i savremenog. Ova manifestacija nastala je u znak sećanja upravo na sve one koji su ovo mesto i osnovali, borce u Prvom svetskom ratu. Lepšeg uvoda u čitavu manifestaciju koja će trajati u narednih 15 dana nije moglo biti. Od predstavljanja izložbe Srbija pamti Bizertu i predstavljanja dobrovoljačkog glasnika koji je privukao veliku pažnju u sali mesne zajednice Banatskog Karađorđeva. Jedan od autora izložbe, pukovnik u penziji, govorio je o značaju tih istorijskih datuma. Ideja je nastala od toga da on nađe i sve one koji su došli u Bizertu, odnosno sve ono što je Tunis i Alžir, a i Maroko, što nažalost o Maroku još nemamo detaljnih podataka, je učinjeno od strane savezničkih država u Prvom svjetskom ratu, naročito od tragičnog povlačenja srpske vojske iz domovine. Preko 11.000 tih vojnika, ranjenika koji su prvi dovedeni ovde u Tunisu, Bizertu. Nakon toga je otpočelo i dalje slanje i ranjenika i srpskog življa, dela srpskog življa, tako da je ukupno u Tunisu, Alžiru i, kako sam i rekao, i u Maroku bilo oko 61.260 Srba koji su našli utočište posle povlačenja srpske vojske. Dr. Milan Micić, istoričar i sigurno jedan od najvećih poznavalaca ovih izuzetnih datuma od pre 100 godina, dosta je pretočio u svoje brojne istraživačke radove, a o značaju Banatskog Karađorđeva i ovog kraja kaže sledeće. Ova manifestacija ima dugu tradiciju, ima svoju publiku. Ta publika nije samo publika iz Banatskog Karađorđeva, to je publika iz ovog dela Banata, gde postoji jedna navika da se ovim zimskim danima od 9. do 27. januara okupljaju u Karađorđevu i da prisustuju svim onim programima koje je organizacioni odbor formira već punih 20 godina. I ti ljudi koji to rade već više od 20 godina su zaista entuzijasti u onom najpozitivnijem smislu reči, koji uspevaju da u jednoj maloj sredini za kratko vreme u ovo, tako da kažem, zimsko doba godine održa zaista veliki broj programa koji imaju svoju publiku. Banatsko Karađorđevo je prepuno istorije. U ovom mestu koje je nastalo upravo nakon Prvog svetskog rata, pre 100 godina, znaju, kao što rekosmo, da neguju staro, da čuvaju tradiciju i da stalno podsjećaju na njen značaj. Karađorđevačka prela su tu već dve decenije i imaju značajnu ulogu. Karakteristika Karađorđevačkih prela je, osim što smo već tu 20 godina sa našim stanovnicima i što im nudimo raznovrstan i sadržajan program, što im na neku ruku ove zimske večeri prekraćujemo, to što želimo da sačuvamo sećanje na osnivače Banatskog Karađorđeva, dobrovoljce Prvog svetskog rata. Banatsko Karađorđevo je najveće dobrovoljačko naselje u Srbiji ili u nekadašnjoj Jugoslaviji, kako hoćete. 691 dobrovoljac je ovde naseljen na imanja grofa Čekonjića. Znači, mi želimo da sačuvamo njihove običaje, njihovu tradiciju i sećanje na njihovo junaštvo, na hrabrost koju su pokazali dobrovoljnim stupanjem u redove srpske vojske i učešće u proboju Solunskog fronta. Samo otvaranje proteklo je u znaku zanimljivih kulturno-umetničkih programa. Posebnu pažnju i ovoga puta privukli su članovi KUD-a Ilija Preradović sa svojim igrama i pesmama. Thank you.
a nije izostala ni tradicionalna lička kapa i pesma posvećena rodnom kraju ovih ljudi sa dva zavičaja. Stari kraj i Lika nikada se ne zaboravljaju, a danas to čine one generacije koje su odrasle u Banatskoj ravnici, negujući jednu lepu tradiciju koju žele da nastave sa novim generacijama. Karađorđevačka 20. prela potrajaće do Svetog Save 27. januara i imaće niz drugih sadržaja, a završit će se sa etno sajmom. Iako se praznični period tek završio, u grad su međutim već počele da pristižu medalje naših sportista. Tako je proteklog vikenda iz Italije vratio se mladi Bogdan Kovačević, plivač plivačkog kluba Proletar iz Zrenjanina, sa bronzanom medaljom, rekla sam iz Italije, jel tako, sa međunarodnog plivačkog mitinga i on je danas moj gost zajedno sa svojim trenerom Draganom Jocićem. Dobrodošli momci u vikendicu, sve čestitke eto na ovoj poslednjoj osvojenoj medalji za Bogdan, na što nije, ajde kažemo, najveći uspjeh za sada u tvojoj karijeri, ali svakako jeste značajan i poslednji. Kako je bilo u Italiji? Bilo je veoma lepo, dobro smo se proveli i ja sam dobio... A dobro ste i plivali. Da. Je li još neko bio u Italiji osim njega? Jesu, ceo kombi išlo je šest plivača sa mnom, Malo je neobično što je takmičar odmah 2-3 dana posle nove godine, pa je Vi niste imali mnogo posle prasetine i svega ostaloga, jedan ceo dan putovanja pa plivanje. Rezultati očekivani za taj period, neki početak godine. Međutim, u jako konkurenciji, eto, uspeli smo da izberimo par finala. Hoćeš da kažeš da je mogao biti bolji rezultat da nije bio početak godine? Sigurno, definitivno, pošto prvi i drugi svakako nismo plivali, treći smo putovali, tako da generalno smo bili par dana bez bazena, ali zadovoljavajuće, to je To takmičenje je nagrada za sve najbolje plivače kao za prethodnu godinu, za uspeh, za dolaznost. Pa smo onda bili u Veneciji da obiđamo, tako da je zato njih jedan celokupni događaj. Pa lepo, znači imali ste prilike malo turistički da obiđete Italiju. Pretpostavljam da sad Bogdana ipak očekivala medalje neka, jel da? Pa jeste, imao je svoju kategoriju, tako da generalno plan je bio neko finale, a medalja je uvek kad se osvoji na međunarodnom takmičenju, pogotovo u Italiji koja je jedna od najvećih velesila, je odličan uspeh. Bogdana je tamo bilo tako preko 600 plivača, 600-700 plivača. Kakva je bila konkurencija? Bila je jako velika konkurencija, malo je falilo i da izgubim medalju, a se nekako izborio. Je li imaš taj neki srpski inat u sebi kada vidiš možda da ćeš da izgubiš, pa ne dam se, sad neću? Da. Jel da? Imao si pauzu, rekao je trener, odnosno nije niko plivao tih prethodnih par dana? Da, niko nije plivao par dana nakon nove godine. I znači to je verovatno uticalo, možda bi rezultat bio i bolji, ja? Pa verovatno bi bio bolji rezultat. Da. Ti plivaš već nekih, odnosno treniraš plivanje nekih 7 godina, ali tako? Da. U istom, naravno, klubu. Da li se sećaš kako si se odlučio baš za plivanje tada? Pa... Ne znam da sam rekla, imaš 13 godina, da verovali ne, on ima samo 13 godina. Pa moja drugarica je krenula da trenira plivanje i onda sam ja krenuo sam. Koliko, Dragane, može upravo ta njegova, da kažemo, visina biti prednosti u ovom sportu? Pa definitivno će biti jednog dana prednost. Trenutno nam je to otežavajuća okolnost obzirom na jako veliki skok visine i disproporcije svega, ali kad se sve to bude stabilizovalo, to će biti sigurno velika prednost. Duži zavesla i bolje okret i tako dalje. I definitivno plivanje teže tome da je neka visina preko 190, nešto što je postalo sasvim normalno. On ima preko 2 metra, je li? On ima preko 2 metra. Koliko imaš tačno? Pa nisam baš siguran, oko 2. Nisu uspjeli da ga izmere, pošto sprava meri za 2 metra. Dobro, 2 imaš sigurno, je li da? Da. Pa do koliko ti planiraš da rasteš, tek ti je 13. godina? Ne znam. Dobro, da ne odeš možda u košarku posle. Ne planiraš, vidiš sebe skroz ovde. Inače, tvoj je najveći uspeh, je li tako? Bio si prvog države prošle godine, 200 krava. Ja sam pre prošle godine.
2016. Dobro, malo smo još sad u novoj godini, da. Pa nikako da se orijentišemo. Da. Gde bi voleo sebe da vidiš u narednim godinama, kada je plivanje u pitanju, odnosno koji ti je najveći cilj? Pa da osvojim još jednu državnu dodatu. I posle toga? I posle toga, pa kada postanem junior, možda da odem na Balkanijadu ili... Je li imaš neke uzore kada je plivanje u pitanju? Pa imam, sigurno Ivan Lenđer, koji je jedan najveći plivača našeg kluba i mnogi ostali. Ivan je sada tu, jesi imao prilike da od njega dobiješ neki savjet, da porazgovaraš sa njim? Jesam, jesi. I srećan sam što mi to savjetao. Lepo, nešto mnogo mi je skroman. Pa dobro, skroma si vrlina. Skroma si, da, vrlina u tim godinama, jel da? Dobro, Dragane, očekuje vas, eto, posle, ako se uopšte može nazvati te pauze od par dana, bili ste u Italiji, dalje nastavljate sledeći vikend. Po dana nastavljamo već sledeći vikend za mlađe takmičare, sledi odlazak u Sloveniju na jedan jak međunarodni miting na koji vidimo već nekih 10 godina Dr. Fig u Kranju. Potom nas očekuje u februaru provera u Novom Sadu jedna i još jedan odlazak za najstarije plivače isto u Kranj. Ima jedan jak međunarodni miting zvezda, tu je ekipa sa Lenđerom i taj prvi tim. Će tamo da ima svoju proveru poslednju pred pokrajinska prvenstva u februaru i republička državna prvenstva u martu mesecu. Tu se završava kao jedna cjelina i potom se spremamo ponovno za letnju sezonu. Tako da, već smo pričali o tome. Ti si već stigao do leta. Mi u plivanju imamo samo pauzu dve nedelje do tri nedelje avgusta i to je sve što postoji odmor u plivanju. Ali čekaj, ti si stigao do leta, ali da se vratimo na februar, 24. 25. ili tako februar? Tako je, bit će vojvođansko prvenstvo. Nešto interesantno će se desiti, ajde nam ispričaj šta. U Zrenju, posle duže vremena će biti pokrajinsko prvenstvo za sve kategorije, ceo jedan vikend. I mi smo taj vikend iskoristili za, pošto smo prošle godine slavili 70 godina kluba i 135 godina plivanja u gradu Zrenu, nekog prvog zabeleženog. Juče je formiran organizacioni odbor gde će tog vikenda biti organizovana izložba slika i članaka koja će se zvati Veki po plivanju u gradu Zrenu. Jer juče nam je bio jedan čovjek iz muzeja i dobili smo podatak iz arhiva da je u stvari prva škola plivanja zabeležena ikada je u gradu Zrenu 1855. godine. Tako da je zbog toga i galerija dobila sama naziv Veki po plivanja. Biće tada i promocija monografije kluba, jednog interesantnog filmića od 15 minuta, pa ćemo se još družiti i zvati i pozvati građane da obiđu. Tu će biti neki 25 plakata sa poređani istorijski sa slikama, sa nekim interesantnim člancima i tako dalje. Tako da ja mislim da će biti zanimljivo za mlađu populaciju koja ne znaju kako je nekada plivanje izgledalo. Mi smo sad nedavno čitali jedan članak, slučajno smo došli do njega iz 1940. gde je na treningu neki plivač oborio rekord na 400 prsno. Pa taj ceo članak počinje tako što se on na 325 metara osmehnuo, pa je počeo plivanje. Znači, prosto plivanje tada bilo amatersko i mnogo drugačije, ali vrlo interesantno. Da. A zanimljivo bi bilo i vidjeti u kakvim su onda uslovima trenirali plivači. Negde uvek svi se, ali tako žalimo, u kakvim uslovima mi danas radimo. Međutim, to se plivalo u Begiju. Da su tada bili mnogo, ali tako, da okrutni uslovi, što jesu, bi se rekao. Treniralo se u Begiju, Brankovan i tako dalje. Znači, kad je bazen je napravljen tek 1973. ako se ne varam, ili druge godine otvoren, a zatvoren je 80 neke, tako da naravno sve ide sa svojim vremenom. Tad se plivalo, drugačije su bila takmičenja, drugačije su bili uslovi, sve je to bilo nekako amaterski zadovoljstvo, sve ovo prelazi neki profesionalizam što se meni lično ne sviđa, ali tako je kako je. Da, dobro, bit će to u svakom slučaju interesantno vidjeti. Jeste. Sve. Jeste, krajem februara meseca. Sad sam se setila još jednog podatka, krajem prošle godine, napustila vas, odnosno otešla u penziju, tako i Minja Najdanovska, jeste, naša velika plivačica. Jeste, ona je trenutno je završila svoju aktivnu plivačku karijeru, međutim ostala je u sportu, ona je zaposlena u Olimpijskom komitetu i vjerojatno će svojim iskustvom pomagati sport uopšteno, a mi se nadamo po najviše plivanje, jer je prosto iz našeg sveta. Jeste. Baš kada smo kod plivanja onih najmlađih, vaša školica sporta uvek jeste, je aktualna. Jeste, školica plivanja je uvek otvorena. Rekla sam školica sporta, mislila sam školica plivanja. Mi dalje pozivamo najmlađe članove, pa čak i one starije, nebitno, mi upisujemo od 3 do nemamo plus, imali smo i bračne parove od 60 godina koji su dolazili zajedno da nauče da plivaju. Nikada nije kasno. Nikada nije. I naučili su svi da plivaju. Koga je došao, naučio je da pliva, tako da ih pozivamo, eto sad, da se ne jave u junu da nauče da plivaju za 1. juli, nego da se sad na vreme jave i da to uradimo na vreme. A oni koji znaju da plivaju dođu su savrše ili rekreativno, ili kroz neke programe fitnessa, saune, tako da imamo
programe za sve, svi su dobrodošli, svakog dana radimo. E, super, divno, divna poruka. Ajde da čujemo još i Bogdana, šta bi ti ovako dodao možda tvojim vršnjacima, zbog čega je dobro da trenirati plivanje, šta ti donosi plivanje? Pa, pre svega, mnogo prijatelja mi je donelo. Na treningima se svi družimo i mimo treninga. Onda, samo plivanje po sebi kao sport meni veoma jako značajan i zabavan. Za drugo djece ne znam, ali... Jel ti bude nekad naporno, jel moraš nekad nečeg da se odrekneš, imaš i školu, tako i te u obaveze? Imam. Koliko imaš vremena uopšte tako malo da se onako što se kaže... Slobodno za društveni reći. Život ima? Slobodno reći. Pa nemam baš mnogo vremena. Mm-hmm. Tu je škola i plivanje. Ako hoćeš da budeš dobar tako jednom i drugom, da. Dobro, verujem, negde, nađe se makar te dve nedelje u augustu. Surovo je stvarno, znači evo, za vreme raspusta mi u planu i programu imamo 8 plivačkih treninga po 2 sata i 3 teretane po sat vremena. Od toga su 3 jutarnja od 8, znači dok drugari svi spavaju. Da, nemojte dalje, neću doći ali, niko da vas. Ne, hoće, znači velika su odricanja, ali prosto to su neke sticanje nekih radnih navika i svega što ali će im kasnije u životu pomoći. Ali ono što dobiješ mnogo sigurno. Ti više svakako naravno znači. Hvala vam puno na ovom razgovoru, želim vam svakako puno uspeha, eto i u ovoj godini, krenula je nova sezona, Bogdane, tebi naročito da nam dođeš sledeći put sa nekim zlatom ovde u emisiju. Hvala ti. A u najnovijem broju časopisa Cica, koji se od petka nalazi na svim kioscima, po ceni od svega 59 dinara, imaćete priliku da saznate kako možete, na primjer, smršati, jel tako, posle ovih praznika uz omiljeni slatkiš. Kažu, čokolada topi salo 10 kg manje za 8 nedelja, zvuči neverovatno, ali ako oni tako tvrde, ja verujem da jeste. Zatim, koja je hit boja za 2018. godinu? O, kažu, sve nijanse ljubičaste, pa znači ja sam negde u modernoj boji. Potom, recepti, savjeti kada su zdravlje, ishrana, moda, životni stil u pitanju. Dakle, u najnovijem broju časopisa Cica, brzo do prvog kioska. Nadam se da vam je prijelo druženje sa nama i ovog nedeljnog poslepodneva. U ime ekipe koja je realizovala i ovu vikendicu, zahvaljujem vam se na pažnji. Želim vam prijatan ostatak večera i svakako očekujem vas na istom ovom mestu i sledeće nedelje u 17 časova, ali opet naravno sa nekim novim interesantnim gostima i inspirativnim pričama. Prijatno večer!